Na zasedanju Gradskog kriznog štaba za vanredne situacije doneta je odluka da se angažaju volonteri koji će po potrebi čistiti sneg oko javnih objekata i domova starih osoba. Nabavljene su neophodne lopate za čišćenje snega, od prijavljenih kandidata evidentirane su grupe i danas su volonteri izašli na teren potpuno spremni za rad. Štab je odlučio da se očisti ovaj uži centar, usledio je javni poziv, ljudi su dobili telefone, brojeve telefona na koji su se javili, otprilike ih ima stotinak prijavljeno. Mi smo krenuli, evo sada smo se organizovali, prvi ljudi su došli, radit će danas do predveče, do jedno 6-7 sati, a za posle ćemo se dogovarati. Ovo je prvi dan i verovatno ćemo, u zamrhu će biti kad krene sledeći sneg, novi sneg. Znači danas ćemo očistiti centara, za ostalo ćemo vidjeti posle subote, nedelje. Njihov je zadatak da čiste po planu koji mi odredimo da čiste ulice. Da, bit će plaćeno, da, oni jesu dobrovoljci, ali će biti plaćeni. Biće plaćeni 1600 dinara na dan. Angažovanjem radne snage koja će čistiti sneg, znatno će biti povećana prohodnost ulica. Građani će moći da se kreću bez velikih poteškoća.